Lepo vreme u Zaječaru se koristi za uređenje grada. Tako su tri artesijske česme koje su bile polomljene i ižvrljene dobile novi izgled. Radovi će trajati tri meseca, a iza svega stoje Udruženje građana za česme koje se bori za očuvanje javnih česama u gradu i Fondacija Iskorak. Putem konkursa za sprovođenje javnih radova na Nacionalne službe za zapošljavanje imamo pomoć, znači u smislu 6 zaposlenih radnika, dok smo sredstva, materijalna sredstva za farbe i tako dalje, prikupili još u 6. mesecu putem dobrotvorne trke u saradnji sa Fondacijom Iskorak. Zaječar je poznat po više od 40 artijskih česama, a oko svake od njih postoje klupice, gde starosedeoci, pošto natoče vodu, sede i pričaju. Oni podržavaju ovu akciju. Sve ove zgrade ovdje desetak u okolini, svi ljudi i žene sedimo po ceo dan tu i rasklađujemo se. Svake večeri mi sednemo ovde, izvodimo decu, unučiće, pa se poigraju, pa se umivaju oko česme i to nama mnogo znači. Svake nedelje ja ovo počistim, da bude čisto. Nekad počistim i u toku nedelje ako ima mnogo đubre. U okviru ovih javnih radova planirano je uređenje 5 česama u gradu i jedne na čuvenom zaječarskom izletištu Paviljon. Udruženje građana za česme konkurisalo je preko programa Mehanizam Fondacije Iskorak i takođe dobilo sredstva da uredi ovu zelenu površinu. Sredit ćemo, to jest ulepšat ćemo česmu na paviljonu, doveli smo vodu, sad ćemo je samo ulepšati i ovaj ceo prostor ovde koji je nekad bio izletište sa igračkicama za decu će ponovo to biti. Poravnat ćemo teren, očistiti sav korov, ostaće samo lepo drveće i trava. Inicijativa građana se nastavlja dok sve česme ne budu uređene, jer za Zaječarce one predstavljaju najveće prirodno bogatstvo.